Kampanja Bolja energija koju realizuje Ministarstvo rudarstva i energetike u saradnji sa američkom organizacijom USAID kroz praktične savete o načinima uštede energije pomaže domaćinstvima da smanje potrošnju energije i uštede novac. U okviru ovog projekta koji se realizuje u lokalnim samoupravama u Srbiji postoje podprojekti, odnosno mere koje se realizuju. Od desetak, koliko ih je u okviru projekta, u Pirotu se sprovode dve mere, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Prvi jeste već pominjani program izrade katastra individualnih zagađivača, a drugi je formiranje nekog finansijskog modela za stambene zajednice pomoću kojeg bi oni mogle da koriste kredite, pre svega kredite za energetsku efikasnost, ali ta linija kredita bi mogla, znači, da se koristi za druge potrebe stambenih zajednica. Dinamika je da katastar bi trebalo da bude završen do kraja ove godine. Što se tiče modela za finansiranje, isto je neka projekcija da se završi do kraja godine. Međutim, ono što odlikuje ovaj program, da se tu ne završava, nego odmah se kreće u sljedeće korake. U saradnji sa USAID-om trebalo bi da se u narednom periodu izradi akcioni plan konkretizacije mera, dodaje Ivković. U Pirotu je kroz ovaj projekat za poboljšanje energetske efikasnosti izabrana stambena zajednica Soliter, a projekat se sprovodi i u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kuli. Ovim projektom dobit će se konkretni rezultati o stanju stambenih zajednica, čime je moguće sistematizovati mere. U ovom trenutku je od strane USAID-a angažovana firma koja radi sam katastar, to je jedna vrsta aplikacije programa. U toku je odabir firme koja će vršiti sam popis, koja će organizovati sam popis na terenu. Tu imamo deo popisivača će angažovati i grad Pirot kao obavezu koju smo preuzeli potpisivanjem memoranduma. I u ovom trenutku su, znači, te neke pripremne radnje za sam popis u toku. Očekujemo da možda za nekih desetak dana, 15 dana krene sa tim popisom na terenu. Pirot ima spremne projekte, ali i iskustvo u oblasti energetike, obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti, kaže Ivković i dodaje da će saradnja sa USAID-om biti nastavljena i da su pouzdan partner lokalnoj samoupravi Pirota.